Pomaže Bog, dragi moji, danas imamo jednu zanimljivu temu pred nama. Samo što ja volim onako u startu da presečem jednu pupčanu vrpcu koja nas uglavnom vezuje za neke mahom primitivne, pogrešne asocijacije, a samim tim, da kažem, i utemeljenja na kojima izgrađujemo sopstveni identitet. Današnje izlaganje neće se kretati u pravcu koji možete naći, da kažem, bilo na Wikipediji, bilo u udžbenicima istorije, bilo u određenim naučnim, dakle, člancima koji sad bave istorijskom, dakle, mišlju, delima, uticajima Svetog Save i koliki je, dakle, bio veliki njegov doprinos. Ne, danas planiram da se krećem jednom duhovnom logikom Svetog Save, koja čini mi se i danas u 21. veku, naročito za naše srpsko područje, je zanemarljivo. Znate šta, kad se govori o Svetom Savi, dakle, ja ne polazim sad od njega kao jedne istorijske ličnosti koja je učinila, dakle, dosta za srpski identitet, srpsku pismenost, srpsku duhovnost, srpske manastire i tako dalje. Da ne bude previše tog srpsko, niti sad to govorim sa nekim stidom, kako će mi možda neko poturiti od svoje, da kažem, države i crkve. Ne. Upravo ono o čemu želim da govorim je da se zanemaruje, ajde da kažemo, jedna uzvišenija konstituenta svetosavskog delovanja, ako možemo da kažem. Znate šta, mislim i usuđujem se da mislim na taj način da kada bi Sveti Sava danas video kako u njegovo ime teku određene stvari, što u crkvi, što u državi, da bi se zgrozio, da bi se sablaznio, da bi, što bi rekao naš narod, poludeo, da bi, usuđujem se da odem još dalje, da kad bi vidio i one svoje slike po školama, da bi ih prvi on skinuo. A zašto? Zato što imamo razlog da se nešto stidimo svoje vere i duhovnosti ili nečeg trećeg. Možda, između ostalog, da. Jer pazite, evo, zapitajte se sami, zamislite da neko okači vašu sliku u sobstvenom stanu, da vas neko slavi kao, da kažem, jel te, najveću neku uzornu veličinu, a svojim delima vas se odriče na svakom koraku. Šta simboliše ta slika? Šta simbolišu vaša dela? Da li me razumete? Dakle, nije mi cilj da ovde nešto demistifikujem kao tako, ali imamo problem. Imamo problem što upravo prvo mi koji se deklarišemo kao hrišćani, prvi smo mi u raskoraku sa, da kažem, svetosavskim idealom, svetosavskim svedočenjem. Meni se i dalje okreće želudac da posle toliko vekova imate neverovatne paganizme, oličene čak i u pozorišnim predstavama, u čast i slavu, jel, liku i delu Svetog Save, kojeg se setimo jednom u godinu dana, i posle, po završetku određene manifestacije, proslave, brže bolje ga bacimo u zaborav i to je to. Meni je Sveti Sava simpatičan prvenstveno kao liturg. Znate, celokupna, kako da vam kažem, celokupna njegova dela izviru iz jednog izvora koji niko živi ne pominje, a to je liturgija, da je on bio liturg, prvenstveno neko ko služi liturgiju, ko se pričešćuje istom tom liturgijom i koju, ne kažem, predaje drugim vernicima. Na osnovu toga je krenula i ta njegova, da kažem, priča. Zamislite koliko je on, prepoznavši blagodat Duha Svetog u svojim kostima, kolika li je njegova vatrenost bila da se dan povuče sa trona i krene, dakle, jednim monaškim idealom. Mi možemo danas da spekulišemo da li mu je to bilo potrebno ili nije, nebitno. Možda se istorija Srbije, jel te, ne bi odvijala u tom smeru. Ali,
niko ne pominje taj aspekt, a upravo je to aspekt koji nas poziva danas u 21. veku da se odazovemo na svetosavski poziv takvog kalibra. Jer činjenica je da nijedan čovek, naročito Srbin, ne treba da bude svetosavac, već bogonosac. Sveti Sava je imao za cilj da ljude prizove ka Bogu, a ne ka sebi, ne ka nekoj nebeskoj Srbiji. Da li me razumete? Upravo ti paganizmi, nebeske Srbije, nebeske otadžbine, upravo one čereče taj jedan veći smisao za koji je Sveti Sava revnovo, za koji se trudio. Mi dan danas od tolikih paganizama, ritualnosti, neke pseudo-ritualnosti u njegovu čast i spomen, mi ne možemo da se oslobodimo za veći smisao koji nam predaje ne Sveti Sava, već Hristos. Po čemu će Sveti Sava biti Sveti Sava ako nema Hrista? Izvinjavam se. Sveti Sava je svoj identitet gradio na Hristu, a ne na samom sebi. Da li me razumete? Dakle, nije, ponavljam da me neko ne shvati pogrešno, nije zanemarljiv doprinos misli, dela Svetog Save, ali se ne ulazi u bazični motiv na osnovu kojeg Sveti Sava deluje i da je upravo taj bazični motiv okidač za to vaše deklarativno svetosavlje, ako je uopšte i zaživelo. Nijedan svetac nije bio toliko neodgovoran da ukazuje na sebe, nego je pozivao da se sleduje ka Hristu. To vam je svetosavlje, to vam je živo svetosavlje. Ako vi ne idete za Hristom, zašto idete za Svetim Savom? Ili kao što i danas imamo, i ovo govorim zaista sa brigom i strahom, jednu neodgovornost da se svetiteljima u tom jednom maniru krsnih slava daje mnogo veći legitimitet, autoritet, kredibilitet, kako god hoćete, nego li stvarnosti u Hristu. Postaje to ako ne idolopoklonstvo. Imate ljude, da sad ne nabravim primere, govorio sam u ranijim izlaganjima, kojima je Sveti Đorđe, Arhangel Mihajlo, Sveti Nikola, Sveti Jovan Krstitelj, čitav korpus svetitelja mnogo važniji nego li lični život u Hristu. Pa zamislite koje su posledice ako se vezujete više za određene svetitelje, a Hrista spuštate na dno. Sami se zapitajte. I ovo ponavljam, izvinite, malo sam prehlađen, i ovo govorim sa strahom, sa brigom, čak i sa kritikom neodgovornosti određenih struktura, da se samo tako tradicionalistički, folklorno, etnofiletistički, kako god hoćete, dakle, promovišu određene vrednosti, a prećutkuje se bazično tkivo na osnovu kojeg je neko i postojao i ostavio pečat svog postojanja. Kao kada bi, eto da se ja malo nadimam, kao kada bi mene sutra neko, kad umrem, pohvaljivo zbog moje poezije, zbog nekih zapisa, a prećutki, ili ne znam, volim da se igram sa fotografijom, a prećutkivo bazične motive na osnovu kojih se ja rukovodim, živim i krećem, a to je po stoti put govorim, dakle, sam Hristos i crkva, liturgija. To je bazično tkivo na osnovu od kojeg ja delujem. A da te sad neko, ko Teslu ili ne znam ja već koga, čereči, ko je čiji, ko kome više pripada, zbog čega su određena dela neke znamenite, dakle, ličnosti nastala, a prećutko je ono glavno što je bilo prisutno u stvarnosti da te pokreće, pa to je, ljudi, skandal, to je svetogrđe. Dakle, da se vratim na temu, Sveti Sava nije bio toliko neodgovoran, dakle, da poziva narod ka sebi, ili kao što danas se neki veličaju tim nekim primitivnim nacionalizmom, pa da sad kao treba cela planeta Zemlja, evo imamo
globus, da sad cijela planeta treba da postane neka svetosavska planeta, svetosavska otadžbina. Totalno smo promašili. To ima pravo da kaže bilo koji svetitelj, dakle, širom sveta. Ponovit ću se. Svetosavski ideal, jedini svetosavski ideal je ideal u koji mi trebamo isto tako da se uključimo, a to je domen liturgije. Razumete, sve ovo ostalo je jedno sirovo i veoma surovo poigravanje, dakle, sa nekim, ne samo istorijskim činjenicama, nego sa određenim likom i delom nekoga kojeg ste pretvorili u jedan paganski kip pobožnosti koji je to nekad negde postojao i gde su izrodile određene narodne priče, razumete, koje su kroz posle Vuka Karadžića i ne znam koliko već njih koji su skupljali i stvarali određene priče, jel te, propovedali jednostavno određeni kult jedne ličnosti, ali na jedan devijantan način. Jer naravno da koga će privlačiti, naročito danas, evo mene, ne prvog, sve te priče koje možete vidjeti u nekoj dečjoj pozorišnoj predstavi koja se priprema za dan, recimo, jel te, Svetog Save. Koga to zanima? Ali ako ne zanima, da kažem, ljudi od krvi mesa u 21. veku, da je, da kažem, oličenje Svetosavlja, da se ne ide za njim, on može da bude, ajde da kažemo, jedan određeni putokaz, kao semafor, kao, ajde da se malo našalim, billboard, kao jedna smernica ka Hristu. Ali ponovit ću se, naročito za ove patriote, jer ne verujem da neko nešto više voli Srbiju od mene. Put Svetosavlja nije put, da kažem, jednog radikalnog nacionalizma ili da vi postajete svetosavac u granicama striktno nacionalne jedne isključivosti koja vrhuni na kraju šovinizmu, ksenofobi, nego da biste bili autentičan svetosavac, prvo treba da postanete bogonosac. Ja rekoh, a vi razmislite. Toliko, dragi moji. Hvala vam što ste odvojili vreme i pažnju, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav!